I da ste ljudi vidite da imam malo para. Sad šali se kada put. Vidi, telefoni. Vidi. Neću da napravimo veliko kućno glavno. Imam para. Veliko. To nije fun. Bacili mi stvarno. Ljudi izbacili mi stvarno. Kako su mi smjeli izbaciti stvarno? Mrž bre. Aj, sad moram nešto jednu običan plan. Ljudi kako mi laga. Da vi to vidite, crkli bih. Ajde. Ja bit ću na ovom planu do večera. To će složen glavne posle epizode. I sad idu jurat. Ovaj me. Okej, ako nekom pisao ovo htije neki kaže to samo tako. Ajde, malo da se popravili na internetu, na ovom komši u kamijenici i ubivala ovako. Nije moglo snimiti, pa smo oni isključili i tak nije moglo snimiti. A tako dobro da mi treba snimlje, miram. Jebam se i pošla uđi mi bacili s vama. Kaša mu ovdje, ne znam biti s vama snimiti. Bacila para. Ljudi, šta vi kažete? Ja kažem. Darle se ovo igrati gol. Šta radiš? Ja ću igrati za vas. No sada je svoj skor. Ne. Na 50%. Sad mogu sam 15. Aj, morat ću dalje mi švana. Не ударил.
Ljudi, neću nikakve pare trošim. Što ne mora za nikome. Neće lan. Leptajte slava. Jeste vidjeli koje oni slova koriste? 6 minuta. Srbija empire. Daj Srbija empire, nisam zajedno vada. Je pola sata, neću da se join. Kao su mrš. Da, 1000 klub. Ali ti si... Kao full. Fucking shit. Ne, slažem. Ajde bre, Donate me, oj brate, please donate me. Ej bre, malo brzo. Please donate me. Please donate me. Please donate me. Ne. Pogledajte gore pare, brzo, gore pare. Ko se ne gleda? Došao je trenutak. Buj. Je pravi ti. Da gledajte više. Ovo ćemo jedan ovac. Da se tobi. Nju. Se bombe i nju. Bož. Biću najjači na svetu. Čak mi Kawasaki me neće smeti na prsti. Moći će da promenim ime, Ljudi, napišite dole u komentarima kako želite da bude moje novo ime, jer gledajte zbog čaka to pita. Tek na 5. levelu kad mi bude ovaj to kao. A mi super kačenica. Jedan dan 23 sata. Napišite dole u komentarima kako želite da mi bude ime. Čekaj da ljudi. Ljudi, zbog ovoga što mi je Tomom 5, pa ću tići i reku skočiti. Verujte mi, pa se idem u reku i skačem. Napišite dole kako želite da se ja zovem. Kako želite da se ja zovem. Moje novo ime, neću više Minecraft, to je sadilo.
Čekaj, želite da se ja javim? Čekaj, želite da se ugleša zove? Čekaj, želite da se ugleša zove? Juhu! Znači da dobijem ovo stvar, znači da dobijem ovo stvar. Ukirat ću to, a ovo je da kom to on seta. Dobro. Pa ću da dobijem ovdje više, još ovoga. Sam tamo 5. Još bombim tamo 5. Otak na tamo 7. Otak na tamo 6. Tamo 5. 180 vrti. Ovo ću dobijem na tamo 5. Ovo je to vaš jad, neću se. Ovo će da već ovo krovi. Sljedeći par skupimo 180.000, 180.000, to tek na to. I ovo dobijemo to peta. Pa bit će bogat. Moram sad malo uozbiljim od para, neću da. O, ljudi. Tom 5! Nemam riječi, mislim, nemam riječi. 960 trofeja, Tom 5, my gosh. Oh my gosh. Aj, bok ljudi, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Ovo je duga epizoda 11 minuta, mislim to je kratko za vas, za mene je dugo jer mislim da treba da je vjerojatno različiti. Aj bok.